Đale moj drug, đale moj drug, ali ozbiljno. Dobri taj crtanje. Ne, đale čovjek koji je ovaj prvi propagirao jeli rolere kao ekstremni sport, to je onaj čovjek iz spota Čuvam ti leđa. Da, da, ja čuvam ti leđa, ne da ti da poklekneš. Da, da, ja čuvam ti leđa, ti zaslužuješ najbolje. Ovo je suprika. Gde spavam? Evo ovde spavam. Ovo je spavaća mala sobica. Mala slatka sobičica. Ne volim da ono kao spavam kod prijatelja, na to, ono, kad su žurke, šta ja znam, pa drugarica kao prespave kod mene. Ja ne mogu da se uvek vratim u svoj mali slatki dom. Budim se, neko na prozor muta. Budi se, što si se uspavala. To je on, novi dan se javlja. Juče me nisi ubila. Podne je, koliko da te čekam. Sad smo u drugom delu mog stana, kao, nemojte da mi obijete stan, šalim se. Ove, volim da budem na terasi, onako kad onako prođe ceo dan i ove, kad u principu tražim neki svoj mir jer ja moram sama da ga nađem. Bez čega ne bi mogla bez svoje satelitske antene, kao, moram već to gledam MTV jer ja ono kao imam fotografsko pamćenje, da, ovo je bio lapsus, ono kao da ih stavim onako biseri godine. Ovo je fotografsko pamćenje, tako da volim da gledam onako, samo da gledam spotove i da gledam šta se dešava. I bez videorekordera, i bez svog CD-a, i bez svog stana, kao bez svega. Sviđa mi se on, tu više nema priče, više ništa nije kao pre. Ja stvarno ne znam šta mi je. Sviđa mi se on, tu više nema priče, više ništa nije kao pre. Sanjam oblake, svi na njega liče. To vidite kako sam ja domaćica, to vidite kako sam ja domaćica. Što znam da spremam? Znam da spravim odličnu Nescafu. Da vam sipam sok, šalim se. Obično pravim, to zovem bućkuriši. To je nešto s povrćem. To smo u Grčkoj super pravili, pošto ima raznog povrća koje prosto i ne zna šta je šta i u šta spada. Ali u principu patlidžan, tu neku vrstu tikvice i takve stvari, to volim onako da izmešam i da napravim tako nešto kao dinstano neko povrće. Eto. Znači, volim voće i povrće. Sada hit, ono kao lubenica i dinja. I to je to, svašta pomalo, onako, italijanska, kinska kuhinja, sve je super. Volim sve da probamo, kao i uopšte u životu. Ti bih hteo da nosim veo, ti voliš me samo kad ležim. U principu, ono što ja nosim na sceni... To je otprilike nešto što ja sama izdizajniram, iskreiram u stvari, ja ne znam da šijem, tako da to moraju da rade druge žene. Ali to je nešto malo, da. To su neki detalji, to je nešto iz 99. čak. Da, to su ovi kostimi, znači, uz to sam i kostimograf, što sam koreograf. Teni, go, teni, go, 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 teni. Zagrevanje. I onda ide rastezanje. Ovo sad je pokazivanje koreografije. Znači, cap, izbaciš iz lakta. Cap, samo taj. Tri, četiri, i cap. Glavom ideš napred, cap, to, druga ruka ide ispod, cap, isto strani kuk, to, i napred, to. Sad ovo je koreografija. Jebate se, to što radim, čovječe.
kao Nikola Tesla. Mene ne zanima to. Ne vredi ti sa trud, sve je gotovo. Skoro je kraj dana. 8 sati je. Baš je lepo. Volim ovaj Beograd. Volim ga mnogo i žao mi je što je u ovom stanju oko mjesta, ali ja verujem u njega, što znači da treba da se popravi. Ovako razmišljam neki put na kraju dana. Sam prije bila strašna, onako išla sam srcem kroz sve i onda sam razmišljala. Što je te neko to rekao? Zašto je moralo ovako? Pa ne mislim nikom ništa loše. Međutim, da je sastavni, onako, shvatila sam da je sastavni deo života i uopšte sveta i zli ljudi, loši ljudi, i da je to tako treba da bude i da je to samo tvoj put da naučiš da ne budeš loš i da ne mrziš. To je to. Mislim da sam na dobrom svom životnom putu i da ću ostvariti svoje ciljeve.